naravno da pričamo o lepim temama. Sigurno najslađe vesti dolazi iz kompanije Desert. Predrag Stanišić nam je u gostima. Dobro jutro, Peca, dobro nam došao. Dobro jutro. Pa evo da vidimo kakva je situacija kod vas. Sada je vreme venčanja i proslava. Je li ima posla? Jeste li zadovoljni? Kako da ne? Pa dobro, nikad nismo zadovoljni što se posla tiče. Uvek guramo gore i guramo napred. Da, sad je vreme venčanja. Spremamo se isto kad prođe ovaj petrovački post, onda će biti veliki udar. Naravno, kompanija Desert se bori da uradi ono što je najkvalitetnije i što je najbolje i što je najisplativije našim klijentima. Šta je to što je najisplativije? Evo sada si meni pokazao kako zapravo izgleda šlag na vašoj torti. Šlag na torti koji ne izgleda zapravo kao šlag. Ne bismo nikad mogli ni da pretpostavimo. Ono što vas izdvaja od drugih kompanija jeste da se ne stavlja taj završni, u završnom sloju taj fondan koji inače je jako težak i praktično i nejestiv, već šlag koji ne dodaje gramažu, odnosno kilograme samoj torti. Pa da. Pa upravo, mi se borimo protiv toga. Pa se 22 godine postoji 10. U principu, većina poslastičarnica je prošla pored nas ili naučila nešto od nas. Naravno, postoje ljudi koji isto umeju da rade sa šlagom, ali stvarno su potrebne i godine rada i veoma veliki trening i veliki broj torti napravljenih od šlaga. Dobija se na šlagu sem na količini torte, na samim tim i na kvalitetu, jer torte koje su mnogo sočne ne mogu da se preslače fondanu. Fondan pojede šećer. Jednostavno, to je logično. Tako da... Zato se obično prave one torte od keksa i to. Tako je, da. Uglavnom hlebaste torte. Tako je. Znači, mi imamo jedno 7-8 naših torti, to su uglavnom mus torti, torte koje smo mi proizveli i koje pokušavaju da iskopiraju koliko je ko uspeo. Vidjet ćemo. Tako da, to je to. Znači, dobija se na količini, dobija se na kvalitetu i vidite kako izgleda. Izgleda kao da je od ekor masa. Da, ja sam baš pitala kako se održi zapravo taj šlag, ali bez nikakvih problema, pošto vidimo ova torta je ovde već pola sata, bar kod nas. To se već pola sata kod vas i kod mene u automobilskom frižideru bila celu noć, tako da nije nikakav problem. Dobro, ali je potrebno veliko iskustvo i veliko umeće. Koliko se razlikuje uopšte taj rad sa šlagom u odnosu recimo na fondan? Pa kad gledate Dekija, s obzirom da smo mi ovde jedno par puta pravili ono torte za 10 minuta i dečje torte i ne znam, i svečane i... Za Dekija je to i za Maju, znači za poslastičare, deseto je poslastičare, to nije problem. E sad, znate šta, sa fondanom može da radi svako ko ima iole smisla umetničkog. Da, a to imamo priliku i da vidimo i na raznim društvenim mrežama, da svi zapravo ko iole zna sa tim da može da napravi nešto. Tako je, tako je. I što se tiče figurice, i što se tiče cvetova, i to nije ništa sporno. I mi radimo torte od fondana kad neko isključivo to traže. Dobro. Ali u većini slučajeva kad neko dođe kod nas, kad pogleda naše kataloge i kad mu mi objasnimo da to nije fondan, da je to šlag, naravno da svako želi da... da dobije i na kvalitetu, i na količini, i na samoj ceni. Jer kad se podeli odnos, otprilike trećina torte otpade na sam fondan. Toliko? Da, trećina torte otpade na sam fondan i ode i deo i na šlag, ali sve je jestivo. Znači, pače se seče, normalno stavlja se u tanjir. I ukusnije mnogo. Ukusnije mnogo, pošto uglavnom svi skidaju taj fondan i ne pojedu. Uglavnom svi skidaju, deca to jedu, a to je 100% šećer, tako da mi to baš nije. Da, nije baš ni preporučljivo ni zdravo. Koje su torte trenutno najtraženije, evo da kažemo? Ja ću verovatno biti dosadan ljudima koji nas stalno gledaju, ali to je ta naša torta Semistan koja je stvarno napravljena u našoj kući i ona je čokolade i maline i to je dobitna kombinacija. Tako da napravili smo i Semistan sa višnjem, tako da su to kombinacije koje su ubedljivo najbolje. Jer čokolada je, čokoladu svi vole, velika većina, da? A voće je tu koje malo preseče tu slatkoću i ubaci tu neku notu kislosti. Dobro, evo to možemo da preporučimo. Kad govorimo o venčanjima, je li ima nekih posebnih zahteva? Šta traže mladenci? Ima, jel? Jel uspevate da izađete u susret svima? Pa uspevamo, znate šta, dođe uglavnom sa nekim svojim idejama, e onda mi to ubacimo našu praktičnost i zajednički dođemo do cilja. Postoje sad, ne znam, nisam pratio da li su išle torte u pozadini, ali to su uglavnom sad te moderne torte koje idu pola-pola
pola ljubičaste, pola bele sa plaštom. Eto, to je sad... To smo videli, da, baš. Da, to je sad neki trend, to su sve torte koje se prave. Ja ne volim, recimo, ne volim crvenu boju na tortama. Obično ne izgleda lepo, ali sad pola-pola izgleda... Ovo sad što smo uradili izgleda odlično, da. Da li se usavršavate? Kako tražite neke nove ideje? Da li... Na koji način? Pa probamo sve to. Da se toliko dugo i jedne najboljih na našem tržištu, pa sad. Znate kako, prvo, probam sve torte koje su na tržištu. Da, probam i sve domaće torte. I naravno, znači, ne kažem da smo mi najbolji. Uvek gledamo, ima stvarno vrhunskih domaćica koji umeju to da naprave i tražimo, naravno, tražimo recepte, gledamo internet, televizija, ali probamo sve. Naš narod je ovde stvarno ispren. Sve pohvale za ljude koji se bave ovim poslom, tako da dosta... Trude se da se usavrše. Tako je. I što se tiče, to sam isto jednom objašnjavao, to isto kao i muzika. Naučite note i onda pišete pesme. Ko kako zna da piše, to je eto stvar i dar malo od Boga, tako i sa tortama. Prave se kombinacije, neke uspeju, neke ne uspeju, neke budu hit i to je to. Dobro, naravno, ispituje se tržište. Ono što mene zanima jeste sad ti novi, recimo, mladi poslastičari koji dođu, ili traže oni savete, dolaze li, s obzirom da radite tako na specifičan način i radite toliko godina uspešno, je li ima u tom smislu neke saradnje, razmene znanja, da li vas nešto pitaju za neki savet? Pa ima, da, dolaze dosta mladi, traži. Samo, znate šta, kao i u svakom poslu, stvari interesovanja. Dobro. Stvari interesovanja. Ko želi da nauči, ko je uporan, on dođe do saznanja. Dobro. Kao i u svakom poslu. Da. Stalni klijenti vaši su uporni uvek da dođe sa sve torte obavezno preko dezerta. Ne da su uporni, nego imaju moj broj telefona i obično danas za danas tražite. Dobro, hvala vam, Beća, mnogo. Mnogo sreće u radu, naročito sada u ovom periodu koji je nekako i za vas dobar, naravno. Preporučujemo vam i mi sa Studije B, mi smo probali većinu vaših slatkiša i torti i kolača, tako da mi svakako uvek preporučujemo desert. Hvala, Beća, mnogo. Hvala vam. Na gostovanju. A vi ostanite uz nas za sve koji putuju sada, izvešte iz Automoto Saveza Srbije.